what's up, motherfuckers, i kako smo se dogovorili, tako će da bude. Evo, sad igramo, završili smo finale u Virtual Tennis 3 i sad igram protiv onih dvojicu što jak ima, ako što sam vi rekao. Pa, hajde da, pa, joj, šta je ovo? Aha, dobro. Returnuto matac. Evo ga, 15 ništa za njih, ovi giše. Znači, znaš koliko dobro igraju, jebote, život. Udru ove kratke laptice, nema šta si protiv njih. Pogledaj, ovo jaki, brate. Kinu koliko jaki. Pukli smo. Shit. Pa stiži, bre. Lele, pukli smo. Ovo će 3 minuta, oni će me armo da uduju. I tako. Šta je bre s ovoga bre, majke mu ga nami? Vrati. Ajde, jedan pojem, barem da mu dam, nikad mu nisam dao. Ben gusta, baby. Pa šta je bro, kako ovo? Match point, jebem, te u match point, jebem. Vrati mu ti, kurac, izgubili smo, eto. I šta da gledam? Pogledaj. Kako? Pa, jebi ga. Eto kako treba klip. Sreb. O nije ovo? Jeste. Sad ćemo u top 20 smo. Napiši na klip. Ej, čekaj. R-r-d-r. Neće ništa stane. Ko rekao? Šta kreneš? Čekaj, Raja, to. Raja. Eto. Taman. Što si sad zvala? Onako. Imamo koje smo mjesto. Prvo. Nije. Čekaj. Prvi si 100%. Šta sam rekao? Znaš? Raja, Rodik, jest. To je to, ljudi, što se tiče ove epizode. Ako vam se svidio klip, ostavite like, share, subscribe. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz!